Tu je na ručniku za plažu, jer je trava mokra, pa da se riba ne prehladi. Nebu bilo kakav pikac griznu na glavinjeru nikac, nego pastrnka ili mladenka, ili kaj već to zuba to. E, po zubi vam je rekao da je klen ili amur. Ili, a joj to lovim svaki dan, kaj bi dao da lovim neku štuku, ti. Glavinjare nikad is the best.